Značenje termina potencijal u vinarstvu ima veliku vrednost. Da li je potencijal za odležavanje automatski predznak velikog vina, koja vina mogu da odležavaju i ima li granice takvom trajanju? Vino i vreme su svakako povezani, ali je pitanje koliko je zaista moguće čuvati vino, a da ono ne izgubi svoje arome i ukus. To je jedna od najvećih zabluda ovdje. Svi kažu što je vino starije, to je bolje. Pa i jeste i nije. Da budem iskren, svega 5% današnjih vina je otprilike namenjeno za odležavanje. I to je ono što vi kasnije plaćate kroz neku visoku cenu. Jer vi plaćate taj potencijal, ako nešto može da leži 10, 20, 30 godina, ko što mi imamo takva vina ovdje u ponudi, to mora jednostavno da košta, jer vi otvorite nešto što je iz 2018. a bit će pitko tek 2038. To ne može da bude povoljno. I to vam je neka garancija kvaliteta. I to nisu sva vina, znači, ko što sam rekao, to samo neka određena, iz nekih određenih berbi, iz nekih određenih godina, posebno podneblje, poseban teroar i to čak ni ta vina koja imaju veliki potencijal i kontinuitet, nije svaka berba takva. A da li ima veze, da li je belo, roze, crveno? Pa rozeji baš nisu za odležavanje. Rozeji treba se piju u prve 2 godine, 3 ako baš morate, mada moja preporuka vam je te godine kad je napravljen. Tad je najbolji, najsvežiji, najhrskaviji, najvoćniji. Bela, začudili bi se mogu, mi imamo jedan šardone u ponudi iz 94. koji po kiselinama i nekoj svežini kao da je juče flaširan, dok većinom su ta neka crvena vina mogu da odležavaju decenije. Ali to je opet do kvaliteta zemljišta, kvaliteta grožđa, starosti vinove loze. Ako vam je vinograd star 5, 10, 15 godina, vi to ne možete da očekujete, jer vinova loza još nije stekla snagu za tako nešto. Da, znači važan je i teroar i sve ono što se desi pre nego što vino uđe u bocu. Tako je, i da li je bilo dovoljno sunca i da li je bilo kiše. Milion faktora utiče na to, jer kao što svi znamo, vino se pravi u vinogradu. Kad dođe u vinariju, to samo možete da iskoristite to što ste dobili u vinogradu. A da li ima domaćih vina koje mogu da imaju takav potencijal? Ima, pojavljuju se sve više i više. Dosta vinarija je iskočilo bar sa 1 ili 2 berbe koje mogu tako 5, 10, 15 godina opušteno da odležavaju i jako mi je drago što znači da smo sazreli kao tržište i da smo prepoznali potencijal i kvalitet našeg teroara i ulažemo u tom pravcu, ne da samo pravimo vina za brzo konzumiranje.